prvo da vas pozdravim sve ovako redom i da se zahvalim na jednom gostoprimstvu ovde u Pirotu, koje nikada nije manjkalo. A sa druge strane, ne bih da budem kurtoazan i sad iz kurtazije da pričam. Zahvaljujem se ekipi Pirota Radničkom na dobroj igri i kako to već ide. Ne, ovo je bila jedna prvoligaška utakmica. Čini mi se da su dosta smo respektovali ekipu Radničkog u prvom poluvremenu i oni nas, tako mi se bar čini. Meni je bitno da svake utakmice i svakim danom sve više upoznajemo ovu ekipu i da neke kockice moramo da slažemo. Ja moram da kažem na početku, odmah sam prezadovoljan s ovim bodom iz jednog prostog razloga što smo imali mnogo trkova i što se tiče u samoj pripremi utakmice u Novom Pazaru i što se tiče samog dolaska, jer imali smo ozbiljan problem na zagrevanje, povredio nam se levi bek koji nije levi bek, pa smo morali da stavimo nekog veznog igrača na desnog beka, pa smo svakakvu gimnastiku morali da pravimo i da radimo. I onako, iskreno da vam kažem, ja sam optimista po prirodi, ali mi nije obećavao, jer kad tumbate mnogo ekipu, ne može da to bude dobro. I bilo je dosta onako obostranih šansi i što se tiče Radničkog, što se tiče Novog Pazara. Čini mi se da je najpravednije ovako. Neke šanse smo mi imali vrlo izgledne, Radnički vrlo izgledne, sad ne analiziram celu utakmicu, ali u principu cela utakmica išla na to da bude nerešeno i još jednom da podvučem da stvarno sam prezadovoljan s ovim bodom, jer kako ide svaka nedelja, ide sve teže i teže. Mi sad imamo kup, pa imamo nedelju, pa imamo petak, pa imamo sredu, tako da ima mnogo utakmica, svaki bod je bitan i da se održavamo na tabeli gde treba da budemo, to taj gornji deo. A ekipi Radničkog želim sve najbolje i njihovom treneru. Vidi se da tu ima dosta stvari na kojima se radi i koje primenjuju, ali fudbal je strpljenje, fudbal je jedna igra koja traži kontinuitet, a kontinuitet je kvalitet. Tako da kada se to sve kroz jedan duži rad radi, onda se pojavi kvalitet. Ja im želim sve najbolje na takmičenju.